Fox 845. Pored već urađenog standardnog moda hot pota od 100 kilo ohma, Cry Baby 2 i prave zaobilaznice, uradio sam i Q mod. Veoma zanimljivo. Q mod sam uradio na sledeći način. Iz već postojećeg induktora koji ima kontakte ovde, izvukao sam dve žice, to jest kontakte ovde. Onda sam preko mini prekidača kontakte sa induktora povezao na mini pot od 100 kilo ohma i ubacio crvenu LED diodu koja mi kaže kada sam u Q mod režimu. Jednostavnim okretanjem ovog prekidača uključuje se Q mod, s tim što na potu birate željeni oblik Q-a. LED dioda govori kad je uključeno. Jednostavnim vraćanjem prekidača ponovo ste u fabričkom modu. Standardni zvuk Waha 845. Ovde možete nogom regulisati u toku sviranja željeni Q. Jednostavnim pritiskom uključuje se, lampa svetli. Kako to zvuči biće prikazano na sledećem snimku.